Imamo nekih 7 nedelja priprema, 6-7 nedelja i ja se nadam da će ovi malo vremenski uslovi dozvoliti da pripreme počnu što intenzivnije i da se što bolje pripremamo za drugi deo ove sezone. Svi znamo kako smo prošli u prvom delu ove sezone. Nekoliko sastanaka i sa stručnim štabom i sa igračima, mislim da smo svi uvidjeli svoje greške. Mislim da imamo jasan plan da se što bolje pripremimo i da u narednom delu prvenstva dostignemo taj neki vrh tabele, a onda za sledeću godinu da vidimo i eventualno možda neki viši rang. Ono što ja mogu da kažem, da to ćete sa trenerom naravno, oko nekih pojačanja, kažem, svi su videli šta nam treba, kako nam treba, stručni štab ima apsolutnu podršku uprave da radi na tome i da obezbedi što bolji tim za nastavak prvenstva. Imamo još nekih 15 dana prelaznog roka, to je sasvim dovoljno, a nakon toga još čitavih mesec dana za pripreme da se tim uigra i da što bolje počne na ovaj deo polu sezona. Ono što će u narednom periodu se dešavati nakon prelaznog roka, očekuje nas skupština fudbalskog kluba Radničkog, gde će doći do određenih promena u upravi. Evo, ja pozivam i već razgovaramo sa nekim ljudima koji žele, mogu, imaju znanje, imaju volje, imaju vremena, imaju pre svega motiva da dođu u Radnički i da pomognu da ovaj klub polako konsolidujemo i da kada sledeće sezone, krenemo u sledeću sezonu, da znamo šta hoćemo, da znamo kako možemo, koliko možemo i s kojih sredstava.